Sad, ono što meni je neprijatno, s obzirom da ću tražiti od vas da sada kažete koju reč o medijima, moj lični stav je da je Srbija u problemu i sa kadrovima kada su mediji u pitanju, novinari, ali i sve ukupno kad je rad medija u pitanju. Na mene je najjači utisak ostavila pre par dana jedna novinarka koja je penzionisana pre možda mesec dana, koju sam ja slučajno srela, predstavila se ko sam, neću reći njeno ime, koja je meni isprve ovako rekla: "Znate šta? I u komunističko vreme je bilo bolje nego danas kad su mediji u pitanju." Smatra, i ona kaže i tvrdi, da danas ni jedna jedina izjava, objava, ni jednog novinara ne sme da ide bez zelenog svetla iz Beograda. I da protiv vlasti ne sme da se kaže ni jedna jedina reč. U suprotno, nemaš pravo da radiš taj posao gde radiš. A zašto? Zato što ova vlast jako dobro zna da su mediji jako moćno sredstvo da utiču na formirane ljudi, odnosno građana, u razvijenju svesti o mnogim bitnim pitanjima i da njima u onom trenutku kad bi mediji zaista postali slobodni, nepristrasni, da je mnogo mesec dana da bi oni ostali na vlasti. Da bi prosto narod u stvari video kako u stvari funkcioniše naša država i kako funkcioniše naše društvo. I to vlast odlično zna i zato grčevito čuva RTS pre svega, a onda i sve one ostale medije koje imaju nacionalnu frekvenciju. Raspodela para, to je jasno i svi znaju u Srbiji, da upravo ide onim medijima koji podržavaju vlast. I tu nema pogovora, tu nema reči, konkursi su samo farsa. Ja znam par konkursa koji se poništavaju ako nisu u skladu s onim koji treba da dobiju novac. I to je jako jasno, to je jako kratko. I tu nema, to je prosto nešto što se zna. Kada prođe vaš mandat, ukoliko ne dobijete sledeći, čime ćete se baviti? Ja ću uvek biti član Demokratske stranke. Ja prosto Demokratsku stranku doživljavam se kao svoju drugu kuću. Radiću, naravno, u Demokratskoj stranci. Borit ću se za vrednosti za koje se zalaže Demokratska stranka. Znam da ćemo uspeti u tome. Profesionalno ću se vratiti na posao kojim sam se bavila. Za razliku od mnogih funkcionera današnjih, ja ipak imam svoje zanimanje. A to je, ja sam diplomirani pedagog. Bavim se decom. Bavim se prosvetom. Iako je ona danas na dnu lestvice u ovom društvu, ja neću odustati od toga, jer to je budućnost Srbije, to su generacije koje mi mora da iznedrimo, da mogu da vode nekada ovu zemlju. Istovremeno, ja se bavim malo i naučnim radom, iza sebe imam par naučnih radova i imam jedan priručnik koji se bavi ekologijom, koji inače je namenjen nastavnicima, učiteljima, vaspitačima. Odnosno, to je priručnik koji govori sledeće. Koliko smo mi kao država zaostali po pitanju ekologije, koliko su nama stvarno samo puna usta priče o ekologiji, a praktično o ekologiji ne vodimo računa. I tu bih zaista žela nešto da kažem, a to je sledeće. Ako može jedna mala Slovenija da bude ekološki najispravnija, najčistija zemlja u svetu, a tvrdim da i mi, da Srbija ima bolje prirodne resurse od Slovenije, a evo vidite gde smo mi ekološki, ja zaista mislim da tu ima puno mesta, ali treba da se neko tom temom bavi jako ozbiljno. Upravo se moj priručnik i moji naučni radovi odnose na to da se ta svest o ekologiji ne razvija za dan, dva, tri godinu, već svest o ekologiji kod dece mora da krene da se razvija od najmanjih nogu i, naravno, produkti će biti jako uspešni. I na kraju pitanja svih pitanja u poslednje vreme, to su izbori.
Kako razmišljate o izborima, kako je stav vaše stranke, vaš stav o tome koje izbore, kada? Stav naše stranke, mi smo izašli sa stavom da želimo parlamentarne izbore. Želimo parlamentarne izbore zato što vlast očigledno nije čula da građani protestuju. Pre neki dan je bio 20. protest u Beogradu i širom Srbije je manji broj protesta, ali ih je ima. Vlast nije čula da postoje neki zahtevi građana. Ili se vlast pravi gluva, ili im ne odgovara da ispoštuje zahteve građana. To su zahtevi koji su se, odnosno, ti protesti su se desili prvo, prvi protest koji je bio, on je bio komemorativnog karaktera. Ali je kasnije to preraslo u te građanske proteste, odnosno u zahteve koje građani žele da se realizuju. S obzirom na to da vlast ne želi da realizuje zahteve građana, mi želimo parlamentarne izbore, pa da mi onda ispunimo zahteve građana. Istovremeno pozivamo ove građane da nam pomognu u tome. Da nam pomognu u smislu da ispunimo njihove zahteve. Smatram da je neophodno odvojiti izbore. Nama idu sledeće godine redovni lokalni izbori, ali smatram da je neophodno odvojiti izbore upravo zbog jedan od uslova je da imamo u nekom smislu možda poštene i fer izbore. Da nemamo jedno lice koje će biti nosilac svih mogućih izbora. Već da imamo realne izbore koliko toliko može u ovoj zemlji. Verujte, u ovoj zemlji realni i pošteni izbori pod ovim uslovima ne postoje. Ne postoje. Ali mi zato pozivamo građane da nam pomognu u tome da te izbore koliko toliko možemo da realizujemo, da kažem, pošteno.